Počela je Božićna škola, uveliko se rade sve škole, svi programi. Prema vašem uvidu, kakve situacije? Malo smo se plašili zbog bolesti, zbog gripa, da neće biti dovoljno dece, ali koliko vidimo, ipak sve je to ovako popunjeno. Jeste, deca kao i uvijek dolaze, menjaju programe, što je dobro, mogu da... Ono što je bitno da kažemo deci da otprilike pola anketa nam se vratilo. Ono kada smo puštili ankete u školi, vidjeli smo da polovina dece nije uzela ankete. Za njih informacija da bez obzira što se nisu upisali, mi smo ostavili one kartice kod svakog instruktora tako da mogu da podignu i čim ozdrave mogu da se uključe u Božićnu školu sportova. Odlična je popunjenost, evo mi smo dobili, tražili smo od svakog kluba da nam pošalje slike, izveštaj na e-mailu, ono što smo jutros čitali da je na nivou prošlogodišnje, znači veliki broj dece se pohađa Božićnu školu sportova, ima ih čak i na više programa, čekali smo ovaj sneg, nadam se da je danas i na klizalište nam danas radi, mogu da krenu sa školom i klizanja, to je ono što nam je i trebalo, taj zimski ambijent, sneg smo čekali, evo snega, ali od sutra krećemo sa skijanjem.